Ja bih molio da uvedem jednu praksu da ne prevodite šta ja pričam, pošto ja pričam srpski. Jesam Nišlija, ali koristim sve padeže, akcentujem, čini mi se pravilno, tako da nema potrebe da se prevodi to što ja govorim. Ako nekome nije jasno, ja mogu da ponovim, da ispričam ponovo, da razjasnim. Možete to da dobijete u pisanoj formi, ali svaki građanin Srbije koji ima mogućnost da vidi ovaj prenos je čuo da sam osudio, naravno, tu bahanaliju NATO pakta. I to ne danas samo, nego i 99. i 2000. i 2001. i uvek. I nema potrebe da to dokazujem, imate istorijske dokumente, imate šta god hoćete, gde god hoćete to da proverite. I kad su padale bombe, nažalost, sa drugima, bio sam tu na 100 metara od toga. I sanirao sve što je moglo da se uradi. I to, ponavljam, nije nikakav veliki herojski akt. To je potpuno normalna stvar. To radi svaka odgovorna vlast. Možete da pokušavate da me vređate zbog toga koliko god hoćete. Ali to je besmisleno. O tome sam vam govorio. To vas čeka onog trenutka kada sa vlasti se vratite na asfalt i počnete da živite normalan život, ako ste ga normalno živjeli pre nego što ste postali vlast. I zato vas upozoravam da pazite šta sada govorite. Ne, to nije nikakva pretnja. Samo vam kažem da razmislite o tome, jer ljudi će se sećati šta ste govorili. Pa će da vas podsećaju. Biće vas sramota. Lepo je živeti, ponavljam, evo koliko je to prošlo, 15 godina posle mandata živite normalno, bez bilo kakvog opterećenja.